Tokom protekle nedelje dato je ukupno 5000 doza vakcina, a cepljenje se odvijelo na nekoliko punktova u gradu i u prigradskim naseljima. Oko 2000 sugrađana je u tom periodu dobilo revakcinu, a 2500 doza Sinopharma potrošeno je za vakcinaciju starijih od 60 godina. Imunizacija bez prethodne prijave završena je juče kada se tražila i doza više, poručuju iz Doma zdravlja. Jako je ova akcija naišla na jedan pozitivan i veliki odziv građana, tako da smo mi naših opredeljenih 2500 doza vakcine Sinopharm podelili i u toku jučerašnjeg dana, pred kraj dana do 13 časova nismo imali dovoljno, nekolicina građana je ostala uskraćena za vakcinu, tražila se znači vakcina više. Znači da smo apsolutno imali jedan pun pogodak sa takvom vrstom akcije i sa tom populacijom. Ove sedmice timovi će biti angažovani na obilasku starijih i nepokretnih koji će se cepiti u svojim domovima, a u novoj opštini će se odvijati revakcinacija. Ići ćemo da radimo, odnosno vakcinišemo dalje nepokretne sugrađane. Mi smo u jednom mahu već 200 sugrađana prvom dozom vakcinisali nepokretnih. Tako da naši vakcinalni timovi, kada imaju manje posla na punktu, pošto je ovo mnogo sporiji tempom ide, da su 200 ljudi već vakcinisali nepokretnih. Ove nedelje ćemo nastaviti i tu akciju dalje, pa koliko budemo uspeli, pored redovnog rada na punktu, da uradimo i nepokretnih. Zaključno sa jučerašnjim danom prvu dozu vakcine primilo je 34.000 Subotičana, dok je njih 12.000 i revakcinisano. Mi smo generalno zadovoljni, zaista je to veliki posao i zaista smo odzivom zadovoljni. Nadamo se da će biti i u buduće, čim pristignu nove doze, da će biti isto tako odziv velik. Kako iz Doma zdravlja ističu, u nekolicini slučajeva javljala se blaža temperatura, najviše kod onih koji su primili Pfizer, dok teže nuspojave nakon primljene vakcine u našem gradu nisu zabeležene.